Na. Ali si me naranio. Budi srećan što te nisam ubio. I ovo ti je previše, Đubre, jedno izdajničko. Već sam ti rekao da sam... Lažeš, ne znam da lažeš! Joj, kad mi jave ovi naši. Budaletino, rekao sam ti da sam ja prijatelj generala Draže Mihajlovića. Jel ti znaš s kim se igraš, a? Proverit ću ja to. Ali ako se zabavaš, zabavit ćemo se ti ja. Veruj mi. Aj, prijatno. Majko ti. Ne sumljam ja da ćemo se mi zabaviti. Ne sumljam, prijatelju.